Dobrodošli ljudi u još jedan klip. Danas radim 3 reakcije. Prvo smo odradili već Desingericu. Kako legenda, gledaj ga. Drugo radimo Nućija i treću ćemo da radimo, vidjet ćete koju, u sljedećem klipu. Ovo nam je za sada druga reakcija, Nući Bebo 4. On je uradio već 4 bebe. Ovo zvuči malo... Idemo dalje. Nuć je već 4 bebe odradio, ja nisam čuo nijednu. U stvari čuo sam, ali se ne sjećam uopšte, tako da računat ćemo kao da ni ne znam. Ali vidjet ću kako izgleda ova pesma, to jest kako zvuči. Baci subscribe, baci komentar i baci like. Vidimo se. Prvo reagovat ćemo na njegov thumbnail da vidimo kakav je. Znači, da vidimo koju ćemo ocenu da damo. Nući B4 bo. Bavebo. Nući Bavebo. Kao Mike Tyson kad bi rekao baseball. Bavebo. Baseball. Dobra fora, nije loša. Ovdje piše Z, ne vidite od mene. Evo ga. Z. Sedi sa nekom likušom. Deluje mi na onu likušu, ne mogu da se setim kako se zove iz klipa kod Huge Stuffa. Ona što ima brkove, buras. Znači, najgadniji klip u životu koji sam gledao. Najgadniji klip. Liči mi na nju, verovatno sa njom sedi moguće. U svemiru su, brate, ovo je Jupiter ili Saturn, ne znam koji je tačno. I oni bleje negde na u nekoj pustinji gore. Dobar je thumbnail, kreativan je, ono dalje upečatljiv ili to. Ja bi više volio da je malo svetliji, ali dobro. Ajde, daćemo mu 8 ili 9 od 10. Idemo na pesmu. Ajmo ljudi da vidimo. Znači, pogledajte ovdje Goku, a što mi iskače. What the fuck, što mi Goku iskače, ja ne gledam to, ne vezam. Oni skoro imaju 1.000.000 subscribera. Dobro, dobro. 238.000 pregleda, pre 13 sati i 19 u trendingu. Dobro, sad je trending baš ono haos. Ajmo ljudi, ulazimo u pesmu. Jel ovo iz neke Bebo pesme? Ovo mi je već poznato, ovo već postoji, znam da ovo postoji već. Hoću da te ljubim, da te mazim. Dobro, onako, brate, malo mi je cringe da ja ovo slušam, pošto sam muškarac, nekako mi... Znaš, šta da me ljubi da me mazi i nući, ono, what the fuck, brate, malo mi je ono... Ali, za sad zvuči kao da će da bude bomba pesma, iskreno. Idemo dalje. Hoću da te čuvam, da te pazim. Zbog tebe čekam leto, u 2 kotor... Da, inače, izvinite zašto nosim istu majicu koja je iz prošlog klipa, kao što sam rekao, danas imam 3 reakcije, tako da u 3 reakcije ću da imam istu majicu. Ajmo. Već peto, biće gasim amaretom dok te mazim. Zato brzo spakuj stvari, dobro, ovo mi deluje da je baš dobro za kola, da se pušta u kolima, baš je, ono, za sad, predobro zvuči. I pradu sve batali, nastavljamo gde smo stali, još leto pre. Što je rekao? Još leto pre. Ne znam što je rekao. Ali... Nekako čudno je rekao baš. Ne vez, ajde vidimo. Dobar je spot. Sviđa mi se baš. Vidi ovo, brate. Kako? Šta? Koja je ovo kreacija? A dobro, lik je u svemiru sve, tako da verovatno smuva ove sve Marsovce neki i to. Kao one likuše što je opisivao Ice Grutin u njegovoj onoj pesmi. Svi misle da su Marsovci zeleni, u stvari su metali, kroze i debeli. Brate, ova pesma postoji, da vidimo. To je bukvalno ova pesma, slušajte sad. To je to, znam da postoji. Što nije sam nešto smislio, ono, to mi je... Ne znam, to mi je disrespekt. Više sam za ono kao Desingerica, brate. Sam sve smisliš da je novo, da je inovativno i sve. Ovo mi je sad smorilo. Dobro, mislim, pesma brutalno zvuči. Znači, za sad 10 od 10, iskreno. Najiskrenije, ja reagujem svaku reakciju, uvijek govorim svoje mišljenje. Nekad hejtujem, nekad se ne slažem, nekad gotivim, zavisi da li se meni svidi ili ne. Ovo za sad je brutalno, samo ovo mi je na minus za kreativnost što se tiče ovog refrena. Dobro, ova Marsovka nije loša. Ova nije loša Marsovka. Molim? Ja ne znam koji on godište, ček da ima. Nući 28 godina ima, brate. I on hoće 0.5. 0.5 je bukvalno skoro 10 godina mlađe od njega. Dobro. Da, ovo će bude jako popularno na TikToku, već vidim. Gle ovo, brate, šta je oko i kurica. To je dobra fora, bilo kao u ledu igra. Kako bi polomio ovu sirenu, kako bi skočio burzo, ovako bi body slamovao sirenu. Da, još leto pre, kaže. Nisam čuo na početku. Vetar ispod palmi, more pesaka mi sami, ti pokaži reci gde.
Kako se ovdje prodrao na njegovo. Da, baš da je neki old school vibe. Ovo kao da je snimljeno 2000-ih. Ovdje će skaču, brate. Ko će prvi skoči? Ova roza. O, ode! Ode! I šta je dole? Gdje su skočili oni, brate? I to što pre. Dobro. Da, i kao gledaju apokalipsu dok ono chillaju buruz na pesku. Da li da reagujem? Da, ja moram da reagujem na ovu pesmu. Zaboravio sam skroz. Aj ljudi, reagovat ćemo sad na ovu pesmu. Bukvalno posle ove. Da li da ostavimo ovu klipu? Nemam pojma, ali vidjet ćemo. Čuo sam ovu pesmu od Henija i Jayle. Užas. Moje lično mišljenje, ovo mi je 0 od 10. E sad, moje mišljenje za YouTube, 4 od 10. Ajmo dalje. Dobro, to je to, gledam. Pesma je trebalo da bude 10 od 10, zbog ovoga je 5 od 10. Tako da ljudi, evo stavit ćemo ovdje Nućija, evo ga da chilla ovdje sa mnom, brate. Da vidimo ljudi komentare, da vidimo šta kažu ljudi. We got Bebo 4 before GTA 6. Pa da, bukvalno mi ćemo stići do Bebo 10 pre GTA 6. Kida Nući, da, odlično je, brate, svaka čast. Odmah i momentalno vidim da će ovo da se pušta svuda po klubu. Da, ovo će bude, brate, letnje vibe. Ali opet, naš, uzeo je taj referens što već postoji. To mi je ono, nes. Nijedna od njegove pesme mi nije interesantna, ali ovdje je super iskoristio ovu tuđu staru pjesmu i melodiju, a ni njegov tekst nije tako loš. Da, brate, znaš šta mene nervira? Pošto je Nući Bebo, znači Bebo je njegov kao njegova fora, njegov taj serijal što bi se reklo. Ja sada napravim muziku, ne, Miloš crtica Zuko i da imamo ono Zuko 1, Zuko 2, Zuko 3, Zuko 4. Brate, ja bi onako napravio da to bude kao da Singerica što pravim, znači da bude baš moje, da ne postoji nigde više. Ne bi ono uzimao od nekog drugog, to mi je baš mi je onako glupo to, ali ovako što se tiče kako zvuči pesma i sve to, a to je i najbitnije, predobro je, 10 od 10. Da, evo, devojčice su krenule da se lože, dobro, da, to je to, uglavnom neću čitam, znam otprilike kakvi su komentari. Kao što rekoh, pesma 10 od 10, bravo za Nućija i to je bilo to. Hvala što ste gledali puno, bacite subscribe i like ako vam se svidio klip, pogledajte neki od drugih klipova koji budu izašli ovdje, a mi se vidimo u sljedećoj reakciji ili klipu. Vidimo se. Tražiš opijate, zovi me jer naler više ne može.